I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na Urkela kanal, dobrodošli u još jedan video, a današnja tema je koje aplikacije to svakodnevno koristim u Češkoj Republici. Pre svega, pored mnogih aplikacija koje verujem da svuda u svetu se danas koriste, to su aplikacije za mobilno bankarstvo, pored normalno Vibera, Facebooka, Instagrama i ostalih aplikacija koje ne moram ni da spominjem. Pored mobilnog bankarstva koje koristim jer ovde većinu, hajde da kažem, dažbina i kirije, tih troškova dažbine i kirije plaćate preko interneta, odnosno šaljete direktno vlasniku na račun, možete to uraditi u pošti, ali jednostavno i zbog vremena i zbog drugih obaveza najlakše nam je preko telefona, odnosno preko aplikacije odraditi to ili platiti ono što imate. Glavna aplikacija koju bukvalno svaki dan koristim u Češkoj zove se Letaki, odnosno mogu bi da kažem da su to oni prospekti za kupovinu. Ja ću vam izbaciti sa strane da vidite, ali uglavnom u toj aplikaciji imate gomilu radnji što se tiče prehrambenih namirnica, elektronike, garderobe, ne znam, parfimerije, imate ovde čak i pet centar, odnosno radnju za kućne ljubimce, ne znam, nameštaj, takođe Jysk, Ikea, ne znam, stvarno gomila radnji, naravno garderoba i ostalo. I oni na toj aplikaciji izbacuju nedeljne popuste itd. Znači, bukvalno dobijate nedeljni katalog, kao što u Srbiji imate tipa od Ideje ili od Maxi one prospekte koji važe 7 do 10 dana šta je na sniženju, tako na ovoj aplikaciji bukvalno od svake radnje do radnje vidite te letke elektronskim putem i vidite šta je na popustu od kojih proizvoda kog dana. Što je dosta korisna stvar da ne morate da jurite šta je gde, nego jednostavno vidite gde vam se te nedelje najviše isplati da kupujete, pošto obično ovde bar ljudi kupuju na nedelju dana. Znači, obično vikendom se obavlja ta kupovina, petak, subota ili nedelja, i onda bukvalno kupite za celu nedelju šta vam treba od namirnica i jednostavno najlakša i najbrža kupovina je prelistate letke, vidite gde je šta u kojoj radnji, tipa što se prehrambenih proizvoda tiče, na akciji, bukvalno odete u tu radnju koja vam je u tom trenutku najisplatljivija u zavisnosti koje namirnice želite da kupite i kupite sve što vam je potrebno. Druga aplikacija koju ja najviše koristim jeste aplikacija Moj vlak. Dosta je dobra i dosta je koristim tipa za putovanje, tipa ako idemo odavde do Praga ili do Brna ili do nekog drugog mesta. Jednostavno u većini slučajeva idem vozom jer je neko najlepše putovanje, znači nemate ono truskanje kroz krivine i čudesa, nego jednostavno sednete na voz, sve ide pravo, mirna je vožnja, nikakvog truskanja, imate naravno toalet u vozu, tako da možete da se olakšate, što na primjer nije, ajde da kažem, luksuz, odnosno nije moguće tipa u autobusu, a sa druge strane stižete brže nego autom ili autobusom. Znači, voz je ovde, ajde da kažem, jedna od najboljih prevoznih sredstava i bukvalno za svako mesto imate na svakih pola sata, sat. Tako da redovne su linije i tačni su bukvalno u minut. Postoje trenuci kada vozovi i ovde kasne, dešava se i to, ali mislim da mi je najduže čekanje do sada bilo nekih 15 minuta, ali uvek na tabli, informacionoj tabli izbace ta linija, taj voz kasniće zbog toga i toga toliko i toliko minuta, tako da ste uvek u toku. Tako da na ovoj aplikaciji uvek možete da ukucate destinaciju, znači odakle putujete, do kojeg mesta, i ono vam izbaci bukvalno sve, spisak reda vožnje, bukvalno tako.
piše vam i koja platforma, u koliko sati, broj voza koji će stati, bukvalno sve informacije imate tu, čak i cenu karata od mesta do mesta. Možete kupiti karte i preko aplikacije, dovoljno je da se registrujete, ubacite broj vaše kreditne kartice, bukvalno završite to u par minuta. Karte vam obično stižu mailom, znači u mail dobijete kroz 5 minuta potvrđene elektronske karte. U slučaju da dođe kondukter ili inspekcija da vam traži kartu u vozu, samo pokažete, on skenira taj kod koji vam piše u mailu i bukvalno sve informacije dobije iz toga. Još jedna isto jako dobra aplikacija koju ja koristim za putovanje po Češkoj je IDOS. To je bukvalno aplikacija koja vam pokazuje šta od prevoznih sredstava da koristite za koje mesto. Znači, tipa ja ako bih sad ovde kucao od moje lokacije do tipa, šta bih mogu da kucam, evo na primjer Bratislava, i ako idem search, ono će mi pokazati od moje lokacije koji bih ja trebao autobus da koristim do glavne železničke stanice, koliko mi treba peške bukvalno od te stanice do železničke stanice, znači do čekiranja u železničku stanicu, i odmah mi izbacuje kada imam voz od Pardubice, znači gde sam ja, do Bratislave, i naravno sve vam pišu vremena, koliko šta traje, za koliko minuta imate šta, naravno i naredne linije, odnosno naredne opcije vam ponudi. Takođe možete tu da kupite karte i za autobus, i za metro, i za voz, znači za šta god vam treba. Koristio sam, na primjer, ovu aplikaciju kada sam išao u Zoološki vrt u Pragu prošle godine. Bukvalno sam od lokacije, od tog hotela gde sam bio prošle godine, kucao lokaciju i konačna destinacija mi je bila Zoološki vrt Prag. Ono mi je pokazalo jedan veliki spisak gde sam se ja uplašio, ali sa druge strane toliko je detaljno i prosto odrađeno da je to nevjerovatno. Znači, pokazalo mi je autobusku liniju od tog mesta do železničke stanice. Naravno, od železničke mi je pokazalo kojim vozom idem do Praga, i od Praga mi je pokazalo kojim metrom, tačno vam pokaže lokaciju šta gde, znači gde da hvatam metro i kojim metrom idem do koje stanice, gde čekam još jedan autobus, gde sam tim autobusom otišao direktno do Zoološkog vrta. Pravo da vam kažem, putovanje koje je trajalo nekih 2 sata, ali bukvalno opušteno. U prvih par koraka bilo me je strah jer nisam znao šta, kako, kuda šta sve ide, ali bukvalno kao vam pokaže aplikacija kuda trebate da idete, bez problema sam sve odradio, sve sam se snašao i bukvalno za 2 sata sam bio u Zoološkom vrtu. Bio sam po fazonu, čoveče, koliko sam prevoza izmenio, to ne znam da li bih u Srbiji mogao tako da se povežem. Ne morate ni jezik da znate, pišu vam brojevi tramvaja ili autobusa, broj voza, broj metroa, sve vam piše, znači samo pratite kako vam aplikacija priča, što je po meni vrhunski. Naravna aplikacija koju ja ovde takođe koristim, ne toliko često, ali u principu koristim povremeno, zove se Dame Jidlo. Mislim da i kod nas postoji neka slična aplikacija, ali ne mogu sad da se setim tačno imena te aplikacije u Srbiji, ali nešto tipa potrčko za hranu. Znači, bukvalno aplikacija u koju kada uđete pokazuje vam sve restorane u krugu od 10 km. Mislim da to može da se šteluje, ali mislim da je meni baš podešeno Pardubica, odnosno krug, radijus oko mene od 10 km, i bukvalno vam piše vreme od restorana do restorana. I tu imate spisak svih restorana koji podržavaju tu aplikaciju, odnosno 90% restorana
podržava tu aplikaciju i bukvalno za neki mali fee ili ti za neku nisku cenu te usluge, odnosno proviziju, kupite vašu omiljenu hranu, a da ne morate da idete do restorana. Takođe, aplikacija koju manje više koristim, ali eto, zanimaju me na primjer cene polovnih računara, telefona ili polovnih automobila, pa volim eto kao neke mini oglase da pratim. Najbolja aplikacija po meni, opet kažem po meni, je Bazoš. Nešto kao kod nas kupujem prodajem, znači tu imate bukvalno raznorazne proizvode, znači od bicikli do automobila, prodaja kućnih ljubimaca, odnosno životinja, izdavanje stanova, ponuda za posao, ne znam, mobilni telefoni, računari, fotoaparati, svašta nešto, nameštaj, ne znam, ima gomila stvari. Bukvalno na toj aplikaciji sam našao sve što me interesuje, znači bukvalno nešto kao kupujem prodajem kod nas, tako da zanimljiva aplikacija, uvek možete da nađete nešto povoljno, nešto zanimljivo, tako da, eto, moj savjet, koga zanimaju polovne stvari, da li je to u pitanju elektronika, automobili ili možda čak garderoba ili nešto treće, znači uvek može da prelista tu aplikaciju da vidi šta zanimljivo ima. Možete da podesite normalno grad, samo da vam pokaže stvari, odnosno prodavce koji su iz vašeg mesta, možete da podesite po kilometraži kolika udaljenost oko vas ili da podesite drugi grad ili na celoj teritoriji Češke Republike da vam pokaže, tako da po meni zanimljiva i možda i korisna aplikacija. Nadam se da vam se video svidao, nadam se da će vam neki od ovih aplikacija pomoći u daljem životu u Češkoj. Naravno, ako vi imate neku aplikaciju koju koristite u Češkoj, a ja je nisam spomenuo, slobodno pišite dole u komentarima, voleo bih da je probam i također da predstavim ostalim ljudima. Možda će nekom značiti ako meni, na primjer, ne bude značila. Tako da, nadam se da ste uživali, lajkujte video, ako vam se svidao, subscribe-ujte se za još klipova, do sljedećeg viđenja i sljedećeg video klipa, veliki pozdrav i ćao, uživajte!